Leži da ti tata pročita pričicu, hrani slave, ajde. Kaži, gde si pošao sa slinu tube, brato? Bišeš ispod krevet, malo gletuješ, a? Pa posle sa opuštenu špaklju treba skidam. Tebra imaš perfekt zve, brate. Žuto pile na reklamu, brisi joj to. Obezbedila mu praba, brabate, da je uživka. Kaže, brat, ovo ko? Bila, brate, jednom, brat, ova crven kap. Šta? Debila, brate. Jeleno, sluši šta si rodila, debila? Pita me, debila, brate. Bila da kenjebe, brat moj. Nije nego, brate, znaš kao, brate, bila nije bila nego živela nek... Čuo ti, slušaj. Naravno, majčice moja, odneću hranu baki i neću skretati sa puta. Ljubim te. Alo, alo, crven kapo, crven obrvo, gde se maješ prikazo? Ju, drčno vuk čoveče, nosim ručak svoj baki. Baki, a? Baki be free, džigligba buvljak, ona me blokira. Moj staroj baki prijatelju, kakav baki be free čoveče? Posećuje se brapa, široko. Pa kaži mi, bato, da nema, bate, ta baba neki lagani štek opuštenu pričavu u vidu monete. Pa sem nekih 10.000 eura, ništa više. 10 soma, brato. Brate, što ne skreneš malo s put, znam da voliš vege stvarčice. Eno, Maja Volk, brate, deli neki vege kurac. Maja Volk jazavac. Stari vege jazavac Maja Volk, pa kakav kurac to deli, čoveč? U prahu, brat moj. Hvala vam drpno, Vuče. Skrenut ću sa puta na kratko. Glovo! Kažem glovo, brapo. Naručio vam, brate, unuk picu. Izvinjamo se za lagano kašljenje, brate, i opušteni ladni proizvodi. Gratis antifriz. Šta? Da vratim nećeš? Babo, ladna pica koja je banjime, brapo. Znaš, i jako loše, opet dobro. Nećeš, a? Gdje su pare, jebem li ti, koske stare? Gdje su pare, a? Džiju... Uđi! Pa dobar dan, bako. Bako, bako, pa zašto su vam tako velike uši, čoveče? Šta te boli? Da te bolje čujem, jedno obrvice, moja mala. A zašto su vam tako... Velike oči? O 10 buksni prošle noći. Molim, bako? Da te bolje čujem. Zašto su vam tako velika usta? Ja, mnogo jedeš govna za svoje godište, brate. Dekor je baba štek, brate, niz bodem po leđe, bez mrade. Drčno, Vuk, znao sam. Ma neko se dranje čovjek od ovu babu, ne mogu da spavam da proverim šta se dešava. Iglo, alo? I glovo sam video malo prebe familije me počelaš, dere, baba me kome Medović posela kuneti se, brat. Ne odbija ni saučešće, samo murabate. Babo, sve u redu? Če na prozorče? Drčno vuk familiju, pomerite se. Če ga reši, brat. Gde si, burazirče? Kaži, brate, može li jedna lepa manja pljeskavica, bate, u dve lepinje kupu s kečup majonez od prilozima, bratov, gde? Imate 10 minuta da mi kažete gde su pare, inače vam zakazani 40 dana. Molim? Pljeskavice u dve lepinje, može, bato? Može pljeskavica, hasaj sad! Rak te iz... Ma nema problema, be, babo, bitno ste vi dobro, be. Ma da, be. Ču izbacim ja telo ovo, znam ka be drčno vuk pod uglavnom švumu se maje tu, be, debilču, nastavno vidim ga, da, be, de za džabe, ba te krade, Ko ti ovaj? Pa hvala vam, veliki lovče. Čak je hteo i majcu da mi ukrade, zar ne vidite? Što tako pričaš be familiju be, nisi li be iz centra be, dečko be? Ne, zbog čega? Da ti nije Boško City neki rod be, dečko? Takođe ne, ja sam samo kulturan i tako lepo vaspitan. Sve mi jasno, familijo, nije problem. Babo, brzo oporavak želim, burazirče, cime me brate kad ti bilo šta treba tebi familijo, slava ocu sinu. Ovaj čovek je neverovatan.